od tačke pucanja. Ovo je treći put večeras da meni od ovog divnog cat suta pucaju pantalone. Ima me ovdje, ovako, i evo, neće pucati puca, ništa. Tu puca, biti tu gde treba. Može maca da poljubi. Krojači Grand Produkcije, donesite sljedeći put Brenner. Kod tačke ključanja. Šta pričate vi? Šta ti smeta? Šta prvo Ma nisam vidovit, nego poznaj muziku malo bolje od tebe. Od zvezdanih trenutaka. Ja jedini ovdje kažem nešto normalno i duhovito i samo po ceo dan. E sad neću ništa da pričam. Šta se vata za dupe, reći to ti možda. Do trenutaka za pamćenje. Janoš, jar, s ono harmonikom, vrena na leđima, harmonika, trile mi ispadaju, pa to je bilo stvarno. Zvezde Granda. Subota u 21 na prvoj.